Opštinski odbor Srpske napredne stranke Kučevo jedinstveno daje bez rezervnu podršku predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću u ovom teškom trenutku za budućnost države i opstanak našeg naroda na Kosovu i Metohiji u saopštenju za javnost se kaže Samo uz stisak sigurne i čvrste ruke koja je vodila našu državu tokom proteklih godina u kojima smo postigli najveći ekonomski rast, završili najviše infrastrukturnih projekata i dostigli najbolji ugled u međunarodnim odnosima, možemo nastaviti da koračamo napred ruka koja nas je držala u trenucima kada je izgledalo da ćemo upasti u provaliju iz koje bi izlaz bio nemoguć, ruka koja i dalje snažno brani od svih napada i pritisaka je ona koju želimo da vidimo i dalje kako u našoj stranci, tako i u našoj Srbiji. Ta ruka pripada Aleksandru Vučiću, a mi znamo da njena jačina neće splasnuti makoliko velika sila udarila. Predsedniče, vi ste čovek koji bezrezervno voli svoju otačbinu, koji brine o Srbima sa Kosova i Metohije i svim stanovnicima naše zemlje bez obzira na nacionalnu pripadnost, svesni posvećenosti u iskrenoj želji da ovo podneblje i ljudi koji žive u njemu osede blagodati lakšeg života poručujemo. Predsedniče, članovi opštinskog odbora Srpske napredne stranke Kučevo odlučno su rekli da žele da nas ti vodiš u godinama koje slede, gledaju i veruju u bolje sutra, žele jaku Srbiju, žele nastavak reformi. Predaja nikada nije i nikada neće biti opcija, stoji u podršci opštinskog odbora Srpske napredne stranke Kučevo.